poštovani novinari, uvaženi građani Srbije, dame i gospodo, nekoliko važnih tema o kojima smo želeli da govorimo i upoznamo javnost. Dakle, suština politike Republike Srbije je očuvanje mira i stabilnosti kako za sve naše građane, tako i za, rekao bih, ceo region u kojem živimo. U skladu sa tim, mi smo prihvatili da suštinski učestvujemo u dijalogu pod pokroviteljstvom Evropske unije o našim odnosima sa Prištinom, o tome kako bismo mogli da rešimo ne samo više decenijske, već viševekovne probleme koje imamo u najboljem interesu kako Srba, tako i Albanaca. Upravo zato naša delegacija koju predvodi Marko Đurić danas je apsolutno pripremljena za razgovore o svim ekonomskim pitanjima, o interno raseljenim licima i o nestalim osobama. Mi ćemo biti spremni da preduzimamo dalje korake i na otvaranju naših arhiva, tražeći da takozvana Slobodilačka vojska Kosova sama otvori svoje arhive, jer smatramo da je važno da porodice nestalih dobiju zadovoljenje i dobiju pravdu i da znaju gde im se nalaze deca, roditelji, braća, bilo ko. Za nas je važno da onaj, danas mislimo, neveliki broj ljudi koji želi da se vrati na svoje ognjišta, može slobodno da se vrati na svoje ognjišta, a povratak interno raseljenih lica, dakle, na Kosovo i Metohiju je najniži u celom svetu, na svim nekada ratom zahvaćenim područjima, svega 1,9% Srba vratilo se na svoje ognjišta. Istovremeno, što se ekonomije tiče, mi smo apsolutno zainteresovani, smatramo to najvažnijim, jednim od najvažnijih delova razgovora koje imamo i želimo da pronađemo način, pronađemo modus operandi za potpuno slobodan protok robe, ljudi, usluga i kapitala sa Prištinom. Mislimo da je to u najvećem interesu Srbije, ali razume se i Albanaca na Kosovu i Metohiji. Mislimo da je to nešto što čini suštinu napretka u 21. veku i verujem da uz njihovu volju i uz volju evropskih predstavnika možemo da postignemo značajne rezultate. U skladu sa tim smatram da su zaključci Atlantskog saveta od juče predstavljaju, koji su na izuzetno dobar način sačinjeni, predstavljaju osnovu buduće politike u celom regionu. I ti zaključci Atlantskog saveta, odnosno svih regionalnih zemalja plus Kosovo sa zvezdicom, se nalaze u tri ključne tačke. Jedna je implementacija četiri slobode Evropske unije, to su sloboda protoka ljudi, robe, kapitala i usluga, i tu se na poseban način govori, o tome da mi, vrlo konkretan, da mi u čekanjima naših kamiona na internim granicama, administrativnim linijama i svemu drugom gubimo 26 miliona sati. Samo računajte da je to ukupno 7% kompletnih operativnih troškova koje imamo, koliko bismo milijardi mogli da uštedimo. Po jednoj proceni Svetske banke, ukoliko bismo sve ove principe uspeli da provedemo u delo, mogli bismo kao region više od 3-3,5 milijarde evra da uštedimo, što računajte uvek da pola novca tog odlazi na Srbiju. Zato što je Srbija 46% ukupnog BDP-a regiona, ali je Srbija 60% izvoza u Evropsku uniju. Srbija je ubedljivo najveći izvoznik i unutar samog regiona, dakle, i po pitanju priliva stranih direktnih investicija, Srbija je u regionu takođe 60%, dok su sve ostale zemlje plus Kosovo sa zvezdicom na nivou 40%. Druga tačka je shovel-ready investment projects, dakle, to su
projekte za koje smo spremni i za koje smo spremni da počnemo da radimo odmah. Mi smo dostavili 10 projekata, na tome radimo vredno sa Evropskom unijom i u skladu sa tim za nas je od izuzetnog značaja i investiciona konferencija koja će biti napravljena pod pokroviteljstvom Evropske unije koju očekujemo u septembru ili oktobru mesecu. Takođe, ono što je za nas vrlo važno, to je da treća tačka ovog zaključka, to je praćenje implementacije svih naših dogovora i svih naših projekata, u čemu smo veoma zaostajali. U stvari, ako to smem da kažem građanima, mi smo se trudili svi nekako da razmišljamo samo o Evropskoj uniji, a da uvek podcenjujemo svoj region i da gledamo kako da iz njega pobegnemo. Srbija neće da beži zato što smatra da tu pripada, kao što smatra da pripada i Evropskom društvu naroda i želi da sa narodima u okruženju grade najbolje moguće odnose i ne samo da grade najbolje moguće odnose, već i da obezbedi najveću moguću korist kako za te narode, ali pre svega za Srbiju i njene građane. I ne zaboravite da mi imamo 17% ukupnog našeg izvoza se odnosi na region Zapadnog Balkana. Dakle, 66% je Evropska unija, 17% se čak odnosi na region. I to su za nas veoma važne stvari. Što se tiče Kosova i Metohije, pred nama svakako nisu laki i jednostavni dani i bit će potrebno mnogo snage, mnogo energije, ne da nešto prođe, već da pokušamo da sačuvamo poziciju pouzdanog partnera, iskrenog pregovarača, da pokušamo da dođemo do kompromisa, ali da budemo i dovoljno čvrsti i snažni da odbijemo sve ono što ne predstavlja nikakav kompromis, već samo pritisak na Srbiju. U skladu sa tim, bio sam iznenađen izjavom Abdulaha Hotija koji je rekao da u Briselu počeo da se piše završni sporazum, što niko nije demantovao iz Brisela. Oni su demantovali pisanje nekih naših novina koje su mogle samo da prenesu izjavu Abdulaha Hotija. Mi ništa o tome ne znamo. Jedino što znamo to je da želimo da pregovaramo o ovim temama koje su stavljene na sto, ali ćemo tražiti da se pregovara, ne da se pregovara, već da se razgovara o neispunjavanju i da vidimo kada će da bude ispunjeno ono što je potpisano u aprilu 2013. godine, to je zajednica srpskih opština. I pri tome, odmah da vam kažem, uopšte nas ne interesuje šta je u skladu, a šta nije u skladu sa kosovskim ustavom, pošto onda ne treba ni da razgovaramo. Ako sve mora da bude usklađeno sa kosovskim ustavom, onda bi mogli da primenjuju samo ta prava, ali onda nemojte da razgovarate sa nama o bilo čemu drugom. Tako da, svakako, mi smo u dobroj veri prisutni u Briselu, želimo ozbiljne, konkretne razgovore, ali ako neko misli da će Srbija da bude džak za udaranje, kojem će svakog bogovetnog dana da ponavljaju kako treba samo da priznamo nezavisno Kosovo, a dobit ćemo ništa, onda mislim da je to vrlo pogrešan put i da nas nigde neće odvesti. Pozvali smo vas da vas obavestimo o nekoliko važnih stvari. Mi smo svi zajedno i kao deo tog ekonomskog štaba tokom pandemije koronavirusom, za koju verujem da ćemo vrlo brzo po drugi put uspeti gotovo u potpunosti da se izborimo, mnogo je lakše u svim našim bolnicama ili u većini naših bolnica, sve manji broj hospitalizovanih ljudi, sve su bolji brojevi. Pre svega, ja ne gledam ukupne brojeve, ja gledam procente zaraženih svaki dan i danas verujem da će brojevi biti, bar do 10 sati su bili bolji nego što su bili juče, pa naravno krizni štab će vas obavestiti u 15 sati, tako da kada god pokažemo više discipline, više odgovornosti uz ogromnu energiju i snagu naših lekara, fantastičnih medicinskih sestara, fantastičnih ljudi koji se bore za zdravlje našeg naroda, onda te rezultate možemo da postignemo. Ali ja sam želeo nešto drugo, da vam saopštim nešto što su novine i za koje smatram da su veoma važne. Naime, mi smo vam rekli na početku
korona krize tamo od 6. marta kada smo saznali za koronu i kada smo krenuli u ovu tešku borbu protiv nevidljivog neprijatelja u koju smo ušli sasvim iskreno. Jer čak i kada na javnom servisu objave pa kažu da je negde zaraženo samo toliko ljudi, ne kažu nam koliko je testirano. Pa moja samo molba ljudima, ne mogu ja da molim medije, ali mogu da molim ljude, da uvek provere koliko je neka zemlja tog dana testirala ljudi. Jer ako testirate 100 ljudi, nećete dobiti više od 15-20 zaraženih. A ako testirate 10.000 ljudi, morat ćete da dobijete značajno više. Samo da to ljudi provere pre nego što pogledaju sve te brojeve. A onda, shodno tome, ne možete da imate ni mrtvih, zato što niko nije pozitivan na koronu. A naš cilj nije da krijemo nešto od građana, naš cilj je da lečimo ljude. I zato smo se ponašali odgovorno i zato testiramo ubedljivo najviše. Svega 4 zemlje u Evropi testiraju više od Srbije. I ogroman novac trošimo na to da bismo upravo sačuvali živote ljudi, da bismo se borili za svakog čoveka, da bismo pokušali da sačuvamo njegov život. U skladu sa tim smo još tada rekli da očekujemo ogromne probleme u celom svetu. Događaju se političke, geopolitičke promene i strukturalno-ekonomske promene veće nego posle Drugog svetskog rata. I verovali ili ne, brže dolazi do tih promena. U skladu sa tim, ja želim da vam kažem da je bilo strašno važno da kada smo prvi put pobedili epidemiju korone u Beogradu, neko bi rekao prerano smo se opustili, da nismo, onda bi govorili kako provodimo diktaturu i uvek to tako ide. Dakle, nikada ne možete nikoga da zadovoljite, ali je bilo važno da uđemo u ekonomski pucanj, kako se to kaže, brže ili jednako sa najsnažnijim zemljama. I tu se sada vide određeni rezultati. Mi ćemo u ponedeljak imati flash procenu za drugi kvartal. Ja mogu odmah da vam kažem da očekujem da bude jedan od najboljih rezultata, ne samo u Evropi, i u skladu sa onim što smo dobijali, ali smo dobili određene rezultate koje će vam sutra detaljnije svakako saopštiti i Zavod za statistiku i drugi nadležni državni organi. Naime, mi smo industrija u junu 2020. porasla je za 2,6% u odnosu na jun 2019. godine, što je industrijska proizvodnja, što je pravo malo čudo. Zaista pravo malo čudo i ja čestitam kompanijama u Srbiji, ali čestitam i građanima Srbije na jednom gotovo neverovatnom rezultatu. A tekući rast industrijske proizvodnje ukupno za jun 2020. u odnosu na maj 2020. iznosi 9,5%, a tekući rast prerađivačke industrije za jun u odnosu na maj 2020. iznosi 11,3%. Ono gde treba dodatno da radimo su rudarstvo i snabdevanje električnom energijom, ali to su naši dodatni razgovori sa Elektroprivredom Srbije i pošto Ziđin radi veoma, veoma dobro i da vidimo šta je to što možemo da uradimo u narednom periodu pre svega, ali niste mogli zbog korone ni da kopate ugalj istom brzinom, ni da ostvarujete sve iste rezultate, ali verujem da ćemo u narednim mesecima i po tom pitanju postići odlične rezultate. Mi očekujemo, dakle, ono što je važno za ljude, mi očekujemo da na kraju godine, i to sada ponavljam, imajući u vidu da verujemo da mi nećemo imati dvocifreni pad za drugi kvartal, a da preko 90% evropskih zemalja imaće dvocifreni pad, neki čak i do minus 20, govorim samo o drugom kvartalu, mi se nadamo, naše su procene bile, da vas podsjetim, da će biti minus 14,4 u Srbiji za drugi kvartal, pa smo revidirali tu procenu na minus 9,9. Ja danas mogu da vam kažem da očekujem da bude mnogo bolje i od tih minus 9,9 za drugi kvartal, što nas vodi dotle da mi očekujemo do kraja godine. U sve probleme koje ćemo da imamo i uz dalje prisustvo koronavirusa računamo do kraja godine, iako verujemo da ćemo pre kraja novembra imati ili početkom decembra imati vakcinu na raspolaganju koja bi nam rešila sve probleme. Dakle, mi
verujemo da ćemo imati rast ubedljivo najbolji u Evropi i da on može da bude oko nule. Oko nule, kada kažete da smo mi oko nule, morate da imate u vidu da će mnoge zemlje i u našem okruženju i u celoj Evropi ići i na minus 10 i na minus 12. I to će Srbiji dati ogromnu prednost i ogroman zamajac za vreme, period i godinu koje dolaze. Zašto sam ovo rekao? U ovom trenutku mi smo doneli nove mere i vlada Srbije danas donosi nove mere. Šta je tu važno za sve građane Srbije? Dakle, donosi se moratorijum na plaćanje kredita kod banaka za još 2 meseca, odlaganje plaćanja poreza, to nam je oko 30 milijardi dinara novih troškova za republički budžet i direktna davanja, isplata je vrednost oko 37 milijardi dinara, to su 60% minimalne zarade za još 2 meseca, 50% minimalne zarade za velika preduzeća, plus jednokratno 120% minimalne zarade za novoosnovana preduzeća i one koje do sada nisu koristile mere, to je ukupno oko 560 miliona evra. Dakle, sa svim merama koje smo do sada preduzeli, koje su nas koštale 3,72 milijarde evra, jer samo garantne šeme su 1,23 milijarde evra do sada odobrene, fond za razvoj, govorimo u evrima, 1,23 milijarde evra, 70 miliona evra fond za razvoj, u poljoprivredi smo do sada 11 milijardi dinara, 11,37 milijardi dinara, što je oko 100 miliona evra, u kulturi nije preveliki novac, 0,25 milijardi dinara za 2353 slobodna umetnika i u turizmu 2,8 milijardi dinara, što je oko 25 miliona evra. Dakle, sa tim merama mi smo uspeli i uz dobru monetarnu politiku Narodne banke, nama je međugodišnja inflacija u junu bila 1,6, što je bolje i u granicama propisanog, dakle, od najvećih broja evropskih zemalja, računajući i one koje su najuspešnije, poput Češke, Poljske, Mađarske, Rumunije. I ono što je interesantno, rejting agencije su ogromnom broju zemalja smanjivale rejtinge i očekivanja, uglavnom na negativne očekivanja prelazili. Srbija je i kod Fitcha i kod Standarda i Pura na samo jedan nivo od investment grade-a i ubedljivo najbolja u celom regionu, dakle, kada se poredimo i sa Albanijom i Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom, Grčkom, Severnom Makedonijom i tako dalje. Za nas je strahovito važno što poljoprivreda je dobra. Poljoprivreda ima 9,8% učešća u ukupnom brutodomaćem proizvodu Republike Srbije. Ove godine očekujemo da će biti čak 10%, imajući u vidu izvanrednu godinu za naše najveće ratarske kulture, dakle, za pšenicu, kukuruz, soju, suncokret, dakle, izvanredne rezultati, očekujemo najveće prinose, najkvalitetnije, pre svega za naše žitarice i soju, i imat ćemo najbolje rezultate u poslednjih nekoliko decenija. Dakle, nekako u svojoj ovoj muci i uprkos korone, naši poljoprivrednici su bili strahovito vredni, ja im čestitam i zahvaljujem se. Imat ćemo mnogo pšenice, mnogo kukuruza, mnogo toga za izvoz i svi oni koji nemaju dovoljno ni u regionu, ali i u svetu, moći će da dobiju po tržišnim cenama od Srbije sve što požele, jer to su izuzetni rezultati za našu zemlju. I očekujemo značajan rast u odnosu na prošlu godinu koja nam je bila rekordna po svim parametrima, verovali li ne. Neverovatno, sve nam se u ovoj nesreći korone pogodio nam se raspored padavina i svega drugog. Tu je bilo nešto štete za nekoliko sela u Ivanjičkoj i Ariljskoj opštini. Imali smo problema sa višnjom jer je bilo mnogo kiše i onda je sva višnja došla de facto u drugu klasu, pa je bila mala cena. I to malo što smo pomogli, ja ću zamoliti vladu da pomognu višnjarima još značajnije, da vide kako možemo tim ljudima da pomognemo, iako to, naravno, oni znaju da nije naša ni obaveza, niti je to uvek moguće. Malina ima dobru cenu, oko čak 250 dinara, mislim, 240, 230 do 250, tako da je to dobra cena. Ovo bio je problem sa, naravno, gradom i padavinama koje su napravile štetu u Prilikama i nekim drugim Katićima i nekim drugim selima. Dakle, u svakom slučaju, poljoprivreda na izvanrednom nivou, morat ćemo da pomažemo govedarima,
Oni su najviše oštećeni strahovitim merama i dumping cenama koje je i Turska preduzela i neke druge zemlje, ali tu ćemo morati da pomognemo i imamo najave novih investicija i ulaganja u našu stočarsku industriju i verujemo da je to deo koji moramo posebnim merama da podržimo. Kada o tome govorimo, vi morate da znate da je za nas veoma važno da pod kontrolom držimo stopu javnog duga. Stopa javnog duga se uvek meri u odnosu na bruto domaći proizvod. Ne postoji ništa drugo kako bi se javni dug merio i u tome smo od svih razvijenijih zemalja Evropske unije bolji i držat ćemo svoj nivo javnog duga oko 60%. Nikada nećemo dozvoliti da nam se vrati na onih 79%. Jer smo nasledili bili jedan užasno loš sistem, pa smo morali merama fiskalne konsolidacije da vraćamo Srbiju u normalu, da bismo danas mogli da imamo novca i da bismo mogli da u ovako teškim i kriznim uslovima isplaćujemo ogromna davanja za našu privredu i pomognemo opstanku naše privrede. Ono što je važno, to je takođe želim da istaknem, da u ovom trenutku imamo rekordan broj apsolutno rekordan broj gradilišta u Srbiji. Dakle, to je 61.300, zapisao sam ja zora na sve. Dakle, u ovom trenutku imamo 61.303 gradilišta u našoj zemlji. Tu nema laži ili prevare, to sve u elektronskom obliku i možete sve da proverite i da vidite jednim klikom na vašem računaru. Dakle, i nećete verovati, to je čak 16.000 više nego što smo imali prošle godine. I to su, ovo su dobre vesti. Ja ne znam koliko ljudi, jer ja znam, ljudi bi želeli da i tokom korone i tokom najveće svetske krize, možda i svih vremena, samo da očekuju da žive mnogo bolje. Bez obzira što teško da baš radimo više. Ali ja moram samo ljudima da kažem da rezultati koje ćemo da imamo neće govoriti o lakom i mnogo lepom životu, ali će govoriti o tome koliko smo uspešniji od većine drugih i to zahvaljujući merama teškim i bolnim i reformama koje smo provodili ranije. Jer rezultat toga ne može da bude nešto što smo uradili danas, ali ono što smo uradili danas brže, rekao bih tačnije i preciznije, opet ne od svih, ali od većine drugih, jesu mere koje smo donosili, kojima smo uticali na ekonomski život. Neke od mera, nešto što sam ja želeo, dragi prijatelji, da vam pokažem, to je, ako mi dozvolite, mi ćemo, ovo što vidite, ovo su naši železnički koridori. Mi smo krenuli u procedure pregovora i razgovora sa partnerima, dakle, za izgradnju brze pruge Beograd-Niš. Ja sam skratio nešto bio, pa sam govorio o 204, reči o 240 km, ali bi pruga bila 200 km na sat i tačno do sat i po bismo putovali do Niša i verujemo da možemo da obezbedimo, verujemo da ako ubrzo završimo potpisivanje ugovora, da možemo da obezbedimo izgradnju kompletne brze pruge Beograd-Niš do kraja 2023. godine, što bi bio fantastičan uspeh. Krenut ćemo sa evropskim partnerima u razgovore, ali i ruskim, u razgovore oko Niš-Preševo, jer za nas je od izuzetnog značaja, sad vi ćete Zorana da me ispravite, za nas je od izuzetnog značaja da imamo kompletnu prugu do granice sa Severnom Makedonijom. Dakle, da li će ovde biti 120 ili 160 km brzina, to će stručnjaci da procene kroz Grdeličku klisuru, ali je suština u tome da mi moramo, jer imamo za oko 3 sata kraći put nego preko Bugarske i Grčke. Time bi naš železnički kargo saobraćaj dobio ogroman posao, mnogo tereta bi išlo preko Srbije, ekonomski bi to drastično i dramatično ojačalo našu zemlju. Dakle, to je jedna od veoma važnih stvari. Mi smo uložili novac i rekonstruisali prugu Resnik-Valjevo, kao što znate. Međutim, nama ostaje mnogo teži put, to je tu 78 km, ima još 210 km od Valjeva do Vrbnice, do granice sa Crnom Gorom i to po našim procenama bi trebalo da košta oko 450
miliona evra, gde ćemo takođe da razgovaramo i sa našim ruskim partnerima i evropskim partnerima, kao što ćemo ovde i sa kineskim. Dakle, da vidimo da postignemo najbolju cenu, da podignemo našu železnicu, kako za putnički saobraćaj, najmoderniji, najbrži putnički saobraćaj, ali tako i za teretni saobraćaj. Ono što mi je važno da na ovoj mapi mogu da pokažem takođe, krećemo ubrzo u potpisivanju ugovora za izgradnju kanalizacione mreže i fabrika za prečišćavanje otpadnih voda. Kako u Beogradu? U Beogradu će nas samo to koštati, mislim da u Slancima ili Velikom selu ide fabrika, ali negde oko 450 miliona evra samo će nas koštati u Beogradu. Kao što znate, gotovo jedna trećina Beograda teritorijalno nije pokrivena kanalizacionom mrežom. U Srbiji smo odvojili već 70 opština i gradova, u centralnoj Srbiji, oprostite, smo odvojili 70 opština i gradova koji će dobiti, to je neverovatno, to je, ja ne znam da li ljudi razumeju kakav je to civilizacijski napredak. Odjednom ćemo ući u 21. veku, sve ono što imaju Nemačka, Austrija, Švajcarska, najmodernije zemlje, što mnoge bogatije zemlje Evropske unije u delovima svojih zemalja nemaju kao rešeno pitanje. To ćemo sve rešiti u naredne 4 godine. Dakle, gotovo svi veliki gradovi, pri tome će, da naglasim, Kragujevac, za koji je potreban najveći broj kilometara kanalizacione mreže, kao i Niš, imati sve završeno do kraja 2021. godine. Je li tako, ako mislim da je tako? Da, do kraja 2021. godine. Zatim u Vojvodini, već sada gde je nešto povoljnija situacija, radimo na dogovoru za 10 opština, ali ćemo raditi tu sa Nemcima i Evropljanima da pokušamo da svuda po Vojvodini rešimo pitanje i čiste pijaće vode, kvalitetne pijaće vode i kanalizacije, i negde imamo problema u centralnoj Srbiji sa kvalitetom pijaće vode, kao što je u Pomoravlju i u nekim delovima na jugu Srbije. U svakom slučaju, sve te probleme krenut ćemo da rešimo brzo, to nam podiže rast i za sve to smo već obezbedili finansijska sredstva. Ono što je za ljude u Srbiji od izuzetnog značaja, to su uvek putevi. Ne samo autoputevi. Ja ću nešto reći sada o autoputevima, o tome da bi ljudi mogli da planiraju i da znaju šta je to što se zbiva, ali ćemo uložiti ogroman novac, mi smo rekli čak do 4,5 milijardi za regionalne puteve, lokalne puteve, puteve od manjeg značaja. I danas smo gledali, dobio sam i pismo, i svakoga dana dobijamo pismo, ali dobio sam pismo meštana i Kruševice, nekada opštinskog mesta u Prokuplju, u Toplici, pa ćemo gledati da im te probleme rešimo što pre, mnogo je važno. Svi su seljani to potpisali, svi su ljudi to potpisali, dobri domaćini. Dakle, mi želimo, prvo pogledajte, ovo je Karađorđe. Danas se, ja mislim, donosi odluka o izradi projekta za autoput Karađorđe. To je put o kojem smo govorili, gde vam se iz Mladenovca i Lazarevca u Aranđelovcu, zatim idemo na Raču, idemo na Despotovac, idemo do Bora. Dakle, to je jedna od magistrala koja će centralni deo Šumadije da spoji sa istokom Srbije. Dakle, pravili smo koridor 10, u potpunosti ga završili sa izlazom ka Bugarskoj i Severnoj Makedoniji. Pravimo koridor 11, koji takođe ide pravcem 8, sever-jug, samo što ide ka granici sa Crnom Gorom. A sada ćemo da se posvetimo kako ovom severnom koridoru od Sombora do Kikinde, koji seče bukvalno severnu srpsku pokrajinu na dva dela, dakle, do svih ovih poprečnih od Moravskog koridora, gde su radovi u toku, mislim da je ministarka pre neki dan obišla te radove, do Karađorđa, do toga da smo, razgovarao sam sa direktorom Instituta za puteve i zamolio da već pre kraja godine bude u potpunosti gotov projekat za izgradnju puta, i mislim da će brzo krenuti realizacija, da to ljudi mogu da planiraju. Dakle, idemo do Požarevca i zatim od Požarevca ka Gradištu, Golubcu. Neće moći sve ovo kako su oni nacrtali na ovoj mapi, ali to su megalomanske stvari, ali ovde do Donjeg Milanovca ide, do Donjeg Milanovca ide brza saobraćajnica, znači. A onda ćemo da gledamo šta ćemo još sa tom deonicom puta Donji Milanovac-Kladovo. U ovom trenutku nemamo taj novac, ali sve ovo što radimo spojit će vam sve od Ramske tvrđave do Fetislama u Kladovu. Golubačku tvrđavu videli ste koliko smo uredili, i to tamo piše samo
Evropska unija, pa jeste Evropa, zamolio sam direktorku, pa mi smo dali više para, Evropska unija je dala ogroman novac i hvala im na tome, mi smo kao vlada, kao država dali više para, ali to ne piše nigde, ne umemo ni da se pohvalimo da smo potrošili tolike milijone evra. Dakle, u Golupcu, tamo je Lepenski vir, tabula Trajana i napravit ćemo pravu turističku meku za sve građane Srbije. I molim ljude u Srbiji da ne kukamo samo kako su cene visoke u Srbiji, pošto svuda kad idemo u inostranstvo nije nam visoko ni kada platimo tri puta više. Zato što time pomažemo i domaći turizam, imamo sve više dobrih, lepih mesta i uveren sam da će to značiti i dodatnu injekciju za naše ljude da ulažu novac. Dakle, mi Preljina Požega, što je od ključnog značaja Čačak Požega, završavamo za godinu i nešto dana, do kraja 2021. godine. Ali želim da vam kažem da ćemo mi do decembra krenuti, a pre toga završiti i pokazati ljudima hiljade kilometara lokalnih i regionalnih puteva koje ćemo da radimo. Zato što smatramo da je to ono što pravi drugačiji životni standard. Kao i bolnice koje renoviramo, kao domovi zdravlja koje renoviramo. Da je to ono što predstavlja drugačiju Srbiju i to je deo projekta 2025. Dakle, kreće uskoro i Fruškogorski koridor sa potpisivanjem ugovora. Mi u ovom trenutku radimo tri autoputa kroz Srbiju, da biste videli, to je Moravski koridor, to je Ruma-Šabac, pa zatim brza saobraćajnica ovamo prema Loznici i to je Kuzmin-Sremska Rača. U ovom trenutku, a uskoro ćemo da krenemo da radimo još više. U svakom slučaju, to su stvari koje su za nas od izuzetnog značaja, a posebno bih vas zamolio da obratite pažnju na ovo o čemu smo govorili, to je kanalizaciona mreža. To je kanalizaciona mreža, to je od ključnog značaja kanalizaciona mreža, vodovodna mreža, to su stvari koje će suštinski rešavati probleme. Jer ako uzmete šta smo do sada uložili u Niš, koliko novca, mnogo smo uložili u Kragujevac, ali se to nije videlo. Tek ćemo da ulažemo i zato ćemo u Kragujevcu da radimo i obilaznicu. Uskoro se završava kompletan autoput Batočina-Kragujevac, pa ćemo da radimo obilaznicu oko Kragujevca, pa ćemo da izmestimo to planu iz centra Kragujevca da ljudi mogu da dišu, pa ćemo da rešimo pitanje kompletne kanalizacije, najskuplji je Kragujevac, skuplji od Niša. Po tom pitanju to su, da znate, stotine miliona evra. Za gradove, stotine miliona evra. Dakle, nas projekti samo za ovih 70 mesta, da uradimo taj 70 mesta, ljudi treba da znaju, to će da košta 3 milijarde evra u centralnoj Srbiji. Plus Beograd 450 miliona evra, plus Batajnicu koju ne računamo, ne možemo da računamo u taj deo sistema koji ćemo posebno da radimo. Ako se ne varam. Tako je. Plus Vojvodina. Pa vi samo izračunajte kakve su to promene na nivou Srbije. I šta je to što sve radimo? Zato nam je strašno važno, zato se grčevito borimo da ne budemo negativni u ovoj godini, koja je užasna za ceo svet. Može da se dogodi da bukvalno budemo jedini u Evropi koji nećemo biti negativni. I naravno, sve u skladu sa... Tender Niš-Pločnik ide u avgustu. Odobreno sredstvo. Zaboravio sam jedan važan put, valjda zato što stalno o tome razgovaramo sa Evropljanima, radimo i konačno odobren kredit Evropske investicione banke pod najpovoljnijim uslovima i njihovih 20% grantova, borit ćemo se za još poklona od Evropske unije. Dakle, to je za put Niš-Pločnik-Merdare, dakle, to je važno za našu celu Toplicu, važno za Prokuplje, važno za Kuršumliju, ali važno i za Blace i Žitorađu, važno i za Merošinu, važno za Doljevac, važno za sve opštine tu u Nišavskom i Topličkom regionu, važno za naš narod na Kosovu i Metohiji, važno za Srbe u Gračanici, Kosovskom Pomoravlju, čitavom centralnom Kosovu, Sirinićkoj Župi. Dakle, to su stvari koje su za nas od izuzetnog značaja. Kao što vidite, čak ni ja ne mogu u svakom trenutku svega da se setim, ali mislim da je od izuzetnog značaja sve to što radimo i mi ćemo, kao što znate, za godinu dana završiti Beograd-Novi Sad. Moći ćete da idete za 27 minuta centar Beograda, centar Novog Sada, što ja mislim da je revolucionarno i da niko nije mislio da će to moći da doživi u našoj zemlji najmodernijim vozovima i
ne možete da stignete ni kafu da popijete, a već ćete biti u centru Novog Sada i obrnuto u centru Beograda ako idete iz Novog Sada. Tako da, to su stvari koje radimo, to su stvari koje su za nas veoma, veoma važne. Moje je da ukažem na još jednu pojavu, da se vratim na početak današnjeg izlaganja. Kada govorimo o miru i stabilnosti, bili smo i bit ćemo suočeni sa brojnim pritiscima i nije to novost. Srbije je na raskršću puteva, ne samo u geografskom smislu reči, već na mestu gde se i različiti politički interesi velikih sila sudaraju, ali i regionalnih zemalja, i logično je da nisu svi uvek radosni ukoliko je Srbija uspešna. Zato će i brojni pritisci biti usmereni prema Republici Srbiji, zato će neretko Republika Srbija biti meta oštrih kritika i napada, ne samo zbog toga što bi ih zaslužila, već i zbog toga što je važno voditi tu vrstu borbe protiv naše zemlje, ali važno je da ljudi u Srbiji znaju da mi radimo u skladu sa planovima koje smo doneli, da radimo na ozbiljan i temeljan način, da ćemo mir da čuvamo, a mir ćemo da čuvamo i time što ćemo biti sve jači, sve snažniji, pre svega ekonomski snažniji, a to će nam omogućavati da i u svakom drugom smislu budemo snažniji. A kada ste snažniji politički, kada ste jači i vojno, onda će svako onaj ko razmišlja o eventualnoj pretnji agresijom Republici Srbiji dobro razmisliti ili dva puta razmisliti pre nego što nešto slično preduzme. U svakom slučaju, veoma sam zadovoljan merama koje smo donosili, ekonomskim napretkom, rastom industrijske proizvodnje. Nikada niste srećni kada se suočavate sa tako teškom krizom koju vam proizvede zarazna infekcija, koju vam proizvede bolest, ali borimo se i, kao što sam rekao, predaja nije opcija, pobedit ćemo i uveren sam da ćemo svi brojevi ove nedelje od ponedeljka su bolji, dakle, ne samo oni koji su vidljivi na prvi pogled, već i one koje mi dobijamo od lekara. Dakle, po broju ljudi koji ostaju u bolnicama, čak i kada imaju isti broj zaraženih, manji broj ljudi ostaje u bolnicama, nešto su lakši simptomi, ali nije vreme za opuštanje i zato molim ljude da budu odgovorni i dalje nam veliki broj ljudi umire. Kada budemo taj broj spustili na ispod 5 i ispod 3, ni tada ne smemo da se opuštamo, ali ćemo znati da je ovaj najgori tala svakako prošao. Pred nama je još jedna važna vest za vas, pred nama je 4. i 5. dane obeležavanja velike srpske tragedije, progona 250.000 Srba sa njihovih ognjišta, najvećim delom sa prostora tadašnje Republike Srpske Krajine, Hrvatske, i mi ćemo to, kao i svaki godin, obeležiti ovog puta ne masovno, bez prisustva ljudi. Obeležit ćemo tamo gde smo prvi put obeležavali 2015. godine, na Rači, gde ćemo postaviti i spomen obeležja, na tom mestu, kada bude izgrađen most, koji je najveći broj izbeglica prešao tada na traktorima sa zavežljajima u ruci. Mnogi su tada izgubili svoje očeve, neki na Petrovačkoj cesti i svoju decu. To ćemo napraviti baš na tom području zajedno sa Republikom Srpskom. Mi ćemo finansirati sa 95%, Republika Srpska sa 5%. I napraviti veliki spomen park da se nikada ne zaboravi zločin najvećeg etničkog čišćenja posle Drugog svetskog rata. Ali i da kažemo hvala Srbima Krajišnicima koji danas zajedno sa nama učestvuju u izgradnji Srbije, u njenom napretku, u njenom boljitku, i da im kažemo veliko hvala što su Srbiju uvek voleli više od svega, čak i od svojih ognjišta. Izvolite ako imate neko pitanje. Hvala, predsjedniče. Izvolite. Željko, izvoli. Željko, agencija Tanjug, izvolite. Dobar dan svima.
Pre svega, kao što rekli ste, da se vratimo na početak. Evropska unija je demantovala nezvanična saznanja da će Marku Đuriću danas da bude uručen nacrt konačnog sporazuma. Ipak, da li mislite da neka varijanta tog sporazuma postoji? Šta bi moglo da piše u tom sporazumu i da li se slažete sa ocenama poznavalaca evropske politike da je autor tog sporazuma Nemačka? I moje drugo pitanje, kako komentarišete kritike nevladinih organizacija za proveru puteva novca, kao i reagovanje američke ambasade koja je ocenila da Ličina deluje kao selektivna akcija. Ako uzmemo obzir da, jeli, da se postojanje prava jeli, nije sporno i ne dovodi u pitanje, da li su možda takve reakcije žešće i tako jake zato što dolaze u momentu u kom se trenutno nalazimo. Kad kažem moment u kom se nalazimo, mislim pre svega na sve ono što nam se dešava u poslednje vreme. Dakle, imali smo proteste posle izbora, napade opozicije na vlast, konstantne kritike na stanje demokratije, stanje medija, kritike na način na koji se Srbija borila protiv koronavirusa i tako dalje i tako dalje. Hvala. Zahvaljujem se. Što se prvog pitanja tiče, mi smatramo da mi moramo da vodimo teške i suviše ozbiljne pregovore da bismo dobijali gotove papire. Mene je zanadila izjava Hotija da se piše završni sporazum, kako on kaže, između Srbije i Kosova. Koliko god im ne verujem, ne deluje logično da je baš sve sasvim izmislio. A sa druge strane, brine me mnogo više od toga da li imaju nešto i od toga što kaže Hoti, to što mi se čini da bi u nekom predlogu budućeg sporazuma moglo da piše. Zato bih voleo da se pregovara veoma ozbiljno, voleo bih da se pregovara veoma odgovorno, voleo bih da se razgovara i voleo bih da Evropska unija razume potrebe i zahteve Srbije, a ne samo potrebe i zahteve država članica. I uveren sam, nadam se u stvari, da će Evropska unija tako postupati. Imam puno poverenje u pregovarački tim Evropske unije, naš pregovarački tim, kad kažem poverenje u pregovarački tim Evropske unije, da će biti nezavisni, da će biti objektivni, profesionalni, tako da sam siguran da tek posle dugog i teškog procesa napornog pregovaranja možemo da dođemo do nekakvog kompromisnog rešenja. A kompromis nije uzeti Srbiji sve, a Albancima dati sve. Šta beše vaše drugo pitanje? Vidite, sam nevladine organizacije, da. Pošto sam shvatio, čekao sam samo, videli ste, se nisam oglašavao neka dva dana po tom pitanju. Čekao sam da budem kriv za još nešto u našoj zemlji. Nikad u životu nisam upoznao, niti znam, niti poznajem čovjeka. Možda na nekom prijemu, ali ne bi ga ni prepoznao iz uprave za pranje novca. Nikada nisam razgovarao sa njim, niti bilo šta slično. Samo znam da me jedan ministar pozvao jutros i rekao zašto se on našao na tom spisku. Ja i ne znam, samo sam video da su bila 4 ili 4 ministara na tom spisku, ali me jedan pozvao, izgleda da zna da je on bio na tom spisku, pa sam mu rekao, eto, samo da vidiš kako nema nikakve razlike između tebe i ovih drugih u optužbama, ko to radi i na koji način to ide, ali šta da radite. Ja mislim da je važno da civilni sektor u svakoj zemlji bude jak, da postoji poštovanje države ka civilnom sektoru, da o tome moramo da vodimo računa, ali isto tako važno da svi zakoni jednako važe za sve, da niko ne bude iznad zakona. Ovde nije reč ni o kakvim posebnim stvarima, reč o najobičnijim proverama, ništa više. Ne vidim zbog čega se, u stvari vidim da se ne pravim baš toliko naivan. Uvek je politika u pitanju i malo da dignemo dreku, da govorimo kako smo ugroženi, pa ćemo da dobijemo koji dinar više od donatora. I to je praksa već, nije ni 20-30 godina to tako ide. Kad god smo tobož ugroženi, onda stigne malo više para i to je to. Najvelike filozofije. Niko ih ne dira i niko ne radi nikome ništa, imate pravo, dobrodošli ste da o svakoj temi govorite šta hoćete. Pa čak i onaj stručnjak Milan Antonijević kaže,
Zamislite strašno kako će spomenik Stefan, kako će Stefan Nemanja da okrene pozadinu satu na železničkoj stanici. I vi stanete, ajde pročitate, možda ste pogrešili. Možda niste dobro razumeli. Zamislite, okrenut ćete pozadinu satu na železničkoj stanici. Pa šta da radimo sa knjazom Mihajlom okrenuo pozadinu Narodnom muzeju? Pa šta da radimo sa pobednikom koji je celom Beogradu? Ne razumem bre o čemu se ljudi radi. Jel morate sve da mrzite u ovoj zemlji? Jel morate apsolutno sve da mrzite u svojoj zemlji i u svom gradu? To su kao oni stručnjaci što su u predivnu fontanu na Slaviji ubacivali deterđent da bi pokvarili fontanu. I da ih pitate šta fali toj fontani, pojma nemaju. Niko ne zna da mi kaže, niko nikad nije znao da mi kaže, osim što je toliko lepo i mnogo lepša nego što smo imali onaj spomenik Tucoviću i ružan kružni tok koji je bio ranije. Ali to vam je, kako bih vam rekao, nešto na što morate da se naviknete i uvek za sve da budete krivi, tako da baš da učestvujem u njihovim kampanjama neću. Izvolite. Hvala. Rada Komazec, Jedinstvo. Rada, izvolite. Gospodine predsjedniče... Samo da požurimo ljudi da ne trebamo baš, ja sam kriv što je trajalo ovo. Gospodine predsjedniče, pomenuli ste upravo Oluju. Naravno, Olujom je 100.000 Srba proterano. Nedavno je okončana i završena zapravo 21 godina od izgona srpskog naroda sa prostora Kosova i Metohije. I pored svega toga, nekako međunarodnim odnosima ignoriše se tema srpskih izbeglica. Naprotiv, prepisuje im se hegemonija i krivica. Zašto je to tako? I ako može, molim vas još pitanja. Vas Priština tretira kao najtvrđeg pregovarača. Hrvati vam već ustaljeno prepisuju razne etikete, a među njima je stalna ona da ste srpski nacionalista, dok vas istovremeno u zemlji tretiraju kao izdajnika. Kako to vidite i šta ste izdali? I ako može još iz ekonomije, molim vas jedno. Srpski budžet nije baš najbolje izdržao svetsku ekonomsku krizu 2009. godine i došlo je do velikog smanjenja plata u javnom sektoru. Šta vas uverava da će srpski budžet sada zbog korone sve ovo izdržati i ostvariti sve ove ciljeve koje ste vi malo čas izneli? Hvala vam. Najlekše i najlepše mi je da odgovorim, gospođo Komazec, na vaše treće pitanje. Naš budžet je ne samo budžet, dakle kompletan fiskalni i monetarni sistem u potpunosti pripremljen zato što je zdrav. I to je ono što sam govorio ljudima. Da li mi danas imamo težu situaciju u PIO fondu i u RFZO-u nego što smo imali ranije? Pa naravno da imamo. Korone. Ne postoji zemlja u kojoj... Ne postoji ni jedna zemlja u Evropi koja se nije drastično zadužila. Ni jedna. A mi tu držimo pod kontrolom. Pogledajte koliko su skočili stope javnog duga u svim zemljama mediteranskim, ali boga mi onim najbogatijim od Nemačke, Belgije i tako dalje. Belgija vam je na 120% javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. Najbogata Belgija, prelepa, fantastična, fascinantna Belgija. A to baš neuspešna Srbija je na 57%. Kada sve ovo budemo uradili, bit će na 60%. Ja mislim da zaista ljudi treba da budu ponosni na sebe i na svoju zemlju, na svoju državu. Što se tiče vašeg drugog pitanja, vašeg prvog pitanja, pa ja sam na to više puta odgovarao da, ako smijem to na taj način da kažem, još od Berlinskog kongresa postojali su, naročito od Berlinskog kongresa, zbog podele karata između velikih sila na Berlinskom kongresu. Postojale su zemlje koje su radile na rastakanju Srbije uvek i pre svega Srpskog nacionalnog korpusa i koje su pomagale sve one koji su bili protiv Srba. I nije to nikakva tajna ako pogledate istorijske događaje kroz koje smo prolazili, naravno i naše greške, jer je nepotreban bio napad kralja Milana na Bugarsku u jednom trenutku, dakle, ali sve drugo su bili uglavnom ili najvećim delom oslobodilački ratovi, dakle, i pri tome ne zaboravite da nismo imali sukob, nismo imali rat, čak ni usled velike aneksione krize, gde nas je mudrost Stojana Novakovića spasila. Spasila je nas, iako je Austro-Ugarska anektirala Bosnu i Hercegovinu protivpravno.
Dakle, kada sve to pogledate, a zašto mislite da bi neko morao rado da se raduje uspehu Srbije? Kada je sve vreme i svi drugi su računali da je Srbija onoliko uspešna koliko ili mogu da je podjarme ili mogu svi drugi da budu jači od nje. Kad ste videli da je Srbija bila uspešnija od drugih u regionu? Kad je to bio slučaj od Berlinskog kongresa? A molim vas, kažite mi godinu, bilo ko od vas. Kad je to bio slučaj? Pa nikad. Znate kad je to slučaj? Pa danas. I zato će ti pritisci biti sve jači i sve žešći. Nikada kroz našu istoriju nismo bili uspešniji od drugih. Vi znate da smo mi uvek imali niže plate od Bosne i Hercegovine, samo što to nismo smeli da govorimo. Imao je Beograd više plate, ali ne Srbije. Mi danas prvi put imamo više plate od Bosne i Hercegovine. I tek ćemo da imamo. Mi danas imamo iste plate kao u Crnoj Gori i verujem da ćemo da imamo više plate. Ne bih sada da ulazim u to i da objašnjam, vidjet ćete da sam u pravu. A zaostajali smo čak 150 evra za njima prosečno. 30% niže smo imali plate. A što bi to odgovaralo svima? Ne pričam samo o tim ljudima, pričam i o mnogim drugima koji su pomagali sve druge i u rastakanju Velike Jugoslavije i gledali da naprave balans, odnosno da Srbi budu ti koji će da budu slabiji i koji su uvek želeli da Srbija bude mnogo poštovana i mnogo uvažena, a bila je samo onda kada je bila užasno slaba. Tada su nas tapšali po ramenima ti veliki i tada su govorili kako smo mnogo dobri i fini. E tada je Srbija zatvarala svoje fabrike, gasila svoju proizvodnju, tada je Srbija uništila svoju vojsku i gotovo je ugasila, tada Srbija je reciklirala svoje tenkove, uništavala Zolje i Ose, tada je Srbija došla do toga da nema ni jednog lovca koji može da poleti, do toga da nismo imali ni tri bombardera koja mogu da polete, koji su inače relativno jeftini u odnosu na lovca. Dakle, danas je Srbija značajno jača, ne stidi se toga, ali smo mi i dalje mali. Mali, nedovoljno jaki, moramo mnogo, mnogo da jačamo, a ne da pokazujemo silu. Jedino čega ne treba se stidimo, to je naš ekonomski napredak. I zato se ne stidimo. A kome smeta, neka mu smeta, mi ćemo dati sve od sebe da nastavimo da mu smetamo po tom pitanju. Što se tiče priča, meni su izračunali da su na nekoliko tih glavnih portala čak 1100 dana, 1014 tekstova protiv mene izbacili u Hrvatskoj. Hvala im na tome. Toliko sam ponosan na to da čini mi se to najbolje govori, da dobro govori o meni, a još bolje o njima. I time sam sve rekao. Srećan sam što u Prištini govore loše o meni, ali s poštovanjem. Ali s poštovanjem. I govore kao o velikom protivniku. A zamislite da meni okače sliku kao nekim drugim srpskim političarima i da kažu hvala ti Vučiću kao što njima govore, hvala ti na presudi Međunarodnog suda pravde. Ne tu noć, nego nikada više ne bih mogao da zaspim. Kompromis mora da bude bolan za svaku stranu i mora da bude takav da svi budu nezadovoljni, a ne da jedna strana bude zadovoljna, druga nezadovoljna. A što se tiče optužbi ovde, pa ja jedan dan slušam od nekih da sam, kad im treba, tad sam ratni huškač, iako nijedan rat nisam zapodenuo i čuvam u mir i stabilnost, po svaku cenu gotovo, gotovo po svaku cenu, i to je suština naše politike. Od tih istih sutradan slušam da sam veleizdajnik, a šta sam to izdao, baš ni sam ne znam. Nemam ni apartmane u Londonu kao njihov vođa pa da ih izdajem, niti bilo šta slično, tako da šta da radite? Na to morate da se naviknete, i to morate da trpite. Onaj ko nije u stanju da trpi, ne treba da se bavi ovim poslom. I svakoga dana slušate gluposti o zemlji kao ravnoj ploči, o 5G mreži koju nemamo. Slušate ludosti svakog dana. Šta da odgovorite na Vučiću crkni i šta da odgovorite na to kad kažete želeo bih da treniram neke klince iz mladosti, Ušća, Torlaka, ne znam odakle, a oni kažu pedofilčino jedna. E, stanete, gledate, pogledate u nebo, pitate se su ovi ljudi normalni. Šta drugo da radite?
Šta ćete? Šta god da izgovorite, kako god da izgovorite, nikada nije dobro. Kad imate najviši rast u Evropi, pa nije rast važan, a pre toga je samo rast bio važan. Kad imate dobru stopu, dobar odnos nivoa javnog duga prema BDP-u, ma koga briga za javni dug? Šta god da uradite, kada se sve gradi i radi, što se gradi i što se radi, šta će nam spomenici, šta će nam fontane, šta će nam, kad smo hteli zastavu, ne znam zašto se ne prijeva na zastavu, ne znam što su stale neke druge stvari, od gondole pa nadalje. Dakle, šta god krenete da gradite, šta god krenete da radite, nigde ništa nije dobro. Ali, slušajte, u Srbiji nije bilo dobro ni prva sijalica kada je upaljena ovde, ovde u kafani Hamburg, gde je današnji EPS ili EMS, više ne znam. Nije bilo dobro ni kada smo prve vozove pravili. Šta ćete? To je cena vizije koju morate da platite za one koji nikakvu viziju nemaju. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Gordana Uzelac, televizija PINK. Gordana, izvolim. Hvala. Predsedniče, samo da se vratimo na obeležavanje, odnosno, kako Hrvati kažu, proslavu Oluje. Kako vi vidite njihov poziv da Srbin učestvuje na toj proslavi i kako vidite zapravo što predstavnici Srba u Hrvatskoj još uvek razmišljaju o tome da li bi trebalo da bude tamo neko. Vraćam se na borbu protiv korone. Ne znam da li ste videli, danas naslovna strana, dr. Rade Panić, predsednik sindikata lekara i farmaceuta, ako mogu tako da kažem, bukvalno preti. Kaže, ako oni prestanu sa radom, nikom neće biti dobro. Kako vidite to? I moje drugo pitanje, takođe vezano za njega, kaže da je vanredno stanje moglo da traje duže, 6 meseci do godinu dana, a ako se ne varam, on i ti ljudi koji su bili oko njega su tražili da se ukine vanredno stanje i da se ne poštuju mere koje su predviđene bile vanredno stanje. Hvala. Hajde na ovo prvo pitanje. Pošto su ovo pitanje su ozbiljna, mada jedan od pomenutih nije uopšte ozbiljan. A što se Oluje tiče, to za nas nije u Srbiji traumatično iskustvo, već je to za nas težak zločin etničkog čišćenja. I mi smatramo da je važno da gradimo bolje odnose sa Hrvatskom. Ali ti bolji odnosi ne smiju da budu ponižavanje Srbije i srpskog naroda. Razgovarao sam sa gospodinom Pupovcem i uvek razgovaramo o svim važnim temama i smatram ga inače odgovornim i ozbiljnim političarom. I vi znate da smo mi svi postigli dogovor, svi Srbi iz okruženja zajedno sa nama iz Srbije, da nikada ne idemo jedni protiv drugih, da nam se nikada ne ponovi vreme granica na Drini, sankcija protiv rukovodstva Republike Srpske, kakve je Srbija nekada uvodila i tako dalje. Da nam se to vreme nikada ne vrati. Možemo da se razlikujemo po mnogim pitanjima, da mislimo drugačije, ali moramo uvek da budemo zajedno. I da nikada ne postoji ni jedna teža reč između nas. Da bismo uvek mogli da govorimo o srpskom jedinstvu i da čuvamo zajedništvo našeg naroda, ma gde da naš narod živi, bilo na teritoriji Hrvatske, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije. Ja lično i kao predsednik Srbije ne mogu da podržim prisustvo naših ljudi na proslavi Oluje u Kninu, jer zašto smo onda zamerali Crnoj Gori koja je to radila? Zašto smo zamerali nekim drugima? Ali ni jednog sekunde ih neću optužiti da su bilo kakvi izdajnici ili bilo šta slično, već ću se truditi da razumem ukoliko takvu odluku donesu, zašto su takvu odluku doneli. Pokušat ću da je razumem i nastavit ćemo da radimo sa njima, nastavit ćemo da sa predstavnicima Srba radimo i u budući i da radimo na pomirenju sa Hrvatima i Hrvatskom. A to pomirenje može da bude uz poštovanje obostrano žrtava. Ja sam čak rekao, ja razumem da položite cvet na mesto gde je su ubijeni Hrvati i da oni to urade na mesto, da li će da bude Ovčara ili bilo koje drugo mesto, da oni to urade u Gruborima, Varivodama i na svakom drugom mestu gde su bila velika stradanja srpskih civila. I to, Boga mi, i po 20 dana posle Oluje.
gde su se bukvalno iživljavali njihova najpre gardijska pa specijalna jedinica, o čemu imamo dokaze. Dakle, sve to može, ali ovo je već nešto malo drugačije i negde bi dalo neku vrstu legaliteta takvom etničkom čišćenju. To je ono što mi smatramo, ali ti ljudi žive tamo i ti ljudi sutra treba da opstanu na svojim ognjištima. I zato ću uvijek imati podršku Srbije bez obzira što ne moramo uvijek u svakom stavu da se saglasimo. Ja ne znam da li su oni donali odluku. Mislim da danas donose odluku. Kakvu god odluku da donesu, naše je da kažemo da ne možemo taj gest da podržimo, ali da u svemu drugom uvijek će imati podršku Srbije. Što se tiče vašeg drugog pitanja, ja sam ponosan na ogroman broj lekara i medicinskog osoblja koje radi svoj posao. I ono što je rekla Dana Grujičić, mislim da je na najbolji način prostim srpskim jezikom u jednoj rečenici definisala. Ja nemam tome šta da dodam. Taj čovjek kojeg ste pomenuli je rekao, koji je onako vrlo bahat i arogantan, je rekao, ali to nije mnogo važna stvar, da pređemo na suštinu, na reči. Rekao je, niko se nije bunio protiv vanrednog stanja. Moglo je vanredno stanje da traje još 6 meseci. Ljudi, samo da vas podsjetim da se niko ne bi pravio blesav u ovoj zemlji. Oni su poveli tokom vanrednog stanja demonstracije protiv vanrednog stanja. Uništili su aplauz lekarima, najvrednijim i medicinskim sestrama, najvrednijim i najdivnijim ljudima, zato što su im zvižduci i političko lupanje u šerpe protiv baš vanrednog stanja koje personifikuje zlikova, zločinac, ludak, peder, picousti, bolesnik, ovakav i onakav, kakve sve nadimke nemam, je uveo Aleksandar Vučić. Dakle, vi koji ste onda tokom tog vanrednog stanja, pošto ste moju porodicu i moju decu izlagali svakodnevnim napadima u svim vašim medijima, skočili da govorite kako je neko ugrožen zbog toga što političaru, a ne njegovoj deci, neko kaže da je lopov. Pa ste organizovali demonstracije tokom policijskog časa na Vračaru. Pa ste po završetku tog vanrednog stanja na kojem ste insistirali toliko i govorili da je to bio način, pisali pisma svim Evropljanima, čak i onima koji otimaju jevrejske vile, pisali ste pisma tražeći da se diktatura spreči, pošto Vučić koristi koronu da bi provodio diktaturu uvodeći vanredno stanje. A vi stvarno mislite da su svi građani ludi i blesavi, da se niko toga ne seća? Pa ste dan po ukidanju vanrednog stanja ovde, ispred ove zgrade, organizovali demonstracije koje trebalo da dovedu do oslobođenja Srbije, kako kažu da velikani srpskog zdravstva i medicine i Saveza za Srbiju, da im imena ne pominjem, koji bi spasili ovaj narod, a ne lekari vredni i dobri, konačno se dočepaju vlasti i da ne ukradu 625 nego 626 miliona evra u odnosu na ono ranije i tako dalje. Pa su ovde okupljali ljude, pa se žalili da ih baš i nije mnogo. Dakle, ljudi, malo da se prisetite šta je to što ste tražili. A onda smo rekli ljudima, hajde da krenemo da radimo. Onda su nam rekli, njihov šef, Veselinović u to vreme, lider, predsedavajući, me optužio, rekao, Srbija je jedina zemlja u kojoj jedan parlamentarni savez traje duže od 4 godine, to vam je dokaz diktature, jedino u Srbiji nema izbora. A onda kad smo išli na izbore da ne bi bila diktatura i kada smo obezbedili punu efikasnost da ljudi mogu da glasaju, onda su rekli šta će nam izbori, ajde da odložimo te izbore ako možemo za još godinu dana, da bi diktatura valjda trajala još godinu dana. I ja, verujte mi, ovo čak i ne karikiram. Mogao bih da se šalim, mogao bih da se igram ovako danima, da ponavljam sve gluposti koje su izgovarali, podržani od tajkunskih medija. A to nikakvog smisla nema. Zato sam danas predstavljao programe i predstavljao velike stvari koje radimo. Važne stvari za građane Srbije. A nemojte da brinete, nije se Srbija i ne oslanja se Srbija na takve ljude. Srbija se oslanja na vredne i marljive ljude.
ne oslanja se na Panića, oslanja se na sve one male ljude kojima ni imena ne znamo, a koji se u ovom trenutku muče da izleče naše pacijente, koji se u ovom trenutku bore u crvenoj zoni sa onima koji su na respiratorima ili na kiseoniku. To su naši heroji, a ne oni koji će da dobacuju herojima. Što se njih tiče, ne pada mi na pamet ni da im se dodvoravam. Mnogo, mnogo je ružno to što rade. Mnogo ružno. I ne rade meni ništa. Znate, ja sam predsednik Srbije, hteli oni ili ne, još godinu i po dana. Ko će posle toga da bude, vidjet ću. Ali se nikada neću dodvoravati nikome, ni onima koji me podržavaju, ni onima koji su protiv. Već ću da vodim politiku u interesu Srbije. Kad je nešto loše, reći ću da je loše. Kad je nešto dobro, to ću da pohvalim. A Srbi i svi drugi građani Srbije, Mađari, Bošnjaci, Romi, svi drugi, ako hoćete koji će da se dodvoravaju svima i svakome, imaćete priliku za godinu i po dana da ih izaberete. Izvolite. Hvala i posljednje pitanje. Izvolite, Milica Dakić, Informer. Milica, izvoli. Dobar dan, predsjedniče. Kako komentarišete histeriju u delu javnosti koja je nastala zbog najave promene dela ulica u Beogradu? Dakle, najavljena je promena dela ulica koja nose nazive po toponimima iz bivše SFRJ. Danas je u toku skupština sednice grada na kojoj će se delom i o tome raspravljati. I ako mogu još drugo pitanje, u toku svog izlaganja najavili ste da bi vakcinu protiv koronavirusa mogli da imamo krajem novembra, početkom decembra. Možete li nam reći nešto više o tome? Hvala vam. Mi razgovaramo sa dve zemlje, sa predstavnicima dve zemlje i kompanije, dve kompanije koje rade na vakcini i vidjet ćemo. Ja verujem da će, verujem da znam iz koje zemlje će najpre doći vakcina i mi ćemo biti u prvih 20 zemalja koji će tu vakcinu da plate i da pokušat ćemo da damo besplatno našem stanovništvu. Videli ste da neki najavljuju veoma, veoma visoke cene za te vakcine. Ja se nadam da će biti niža cena. Zamislite da opet treba potrošimo 500 miliona evra za vakcinu. Ali to nam je mnogo jeftinije od svega onoga što smo do sad potrošili. U svakom slučaju to ćemo, čim se bude pojavila vakcina, mi ćemo dati sve od sebe da ne budemo poslednji u tom krugu. I mislim da to dovoljno govori i o našoj posvećenosti, ali i o poziciji Srbije. Što se tiče ulica, to su stvari koje se dešavaju kroz istoriju. Ja bih voleo da imamo neke trajnije vrednosti i da se to što ređe dešava. Čak sam sam molio, i to nije bilo zasnovano na nekim posebnim principima, da Sarajevska ulica ostane Sarajevska, jer je jedna od legendarnih ulica Beograda i zbog zanatskih radnji, brojnih zanatskih radnji. Neće ih biti za možda 20 godina, ali dalje je to jedna ulica od ulica u kojoj imate značajne zanatske radnje, po tome prepoznatljiva, mnogima i orijentir. Potko znam. Nisam imao mnogo drugih principa na koje bih se pozvao. Eto, tako sam osjećao, pa sam zato zamolio gradske čelnike da to ne menjaju. Naravno, interesantno mi je bilo kako su na pomalo histeričan način mediji u Sarajevu javljali o promjeni ulice Sarajevska. Samo usput su obavestili o ukidanju Beogradske svoje vremena u Sarajevu. Što ljudi u Srbiji treba da znaju. A onda su rekli, pa nije isto, znate, nismo mi iz Sarajeva bombardovali Beograd, ne bih da ulazim u istoriju. Nisu baš ni oni iz Beograda, ali još manje je Jova Jovanović Zmaj ili Aleksa Šantić ili Meša Selimović bombardovao Sarajevo. I nijedan više nema ulicu u Sarajevu. A kod nas i dalje imate, recimo škole, imate dve ili tri škole Živojin Mišić, a imate čak šest škola Vladimir Nazor. I da vi meni objasnite kako je to moguće i kako je moguće da je našu zemlju više zadužio Vladimir Nazor nego Živojin Mišić, a ja mogu, iz kože bih iskočio. Volio bih da sam pogrešio u ovim podacima. Ali to je jedna od stvari zašto je, setit ćete se od 70. godina pa na ovamo, uvek Beogradska čaršija bila vođena Zagrebačkom čaršijom. Krene MASPO, krenu hrvatski liberali od Mike i Savke, onda vam se pojavljuju Nikezići i ostali u Beogradu i uvek su
u Beogradu imali kompleks i gledali kako da prate to što se tamo zbiva. Mi nećemo to da pratimo, Beograd je kosmopolitski grad, kod nas neće biti ulica ni Mile Budaka, ali ni srpskih fašista, ni Dimitrija Ljotića, ni bilo koga drugog. Dakle, takav kosmopolitski grad čuvaće i Sarajevsku ulicu i škole Vladimira Nazora, ali ne sme da zaboravi svog Živojina Mišića, Vojvodu Putnika, Bojovića i sve drugi. Toga neće da se stidi. A ja vas pitam, je li vam lepše ime Zadarska ili Dobrica Ćosić? A ja stvarno mislim da je Dobrica Ćosić sa svojim veličanstvenim književnim opusom mnogo više zaslužio tu ulicu, nemojte da se ljutite, nego Zadarku, i poštujemo i sve u redu. Šta je problem u tome? A neki su se javili samo kad su postali u pitanju Zadarska, Zagrebačka i ne znam koja ulica. Pa Zagrebačka je dobila ime Koče Popović, zajedno sa Pekom Dapčevićem oslobađao Beograd. Pa zar se time ne ponosimo? Ne zaboravite da je prethodna vlast ukinula ulice generalu Ždanovu i maršalu Tolbuhinu. Mi smo ih vratili. Zamislite tu sramotu da vi ukidate sve najveće borce protiv fašizma. Nije bilo ulice Peke Dapčevića koji je oslobađao Beograd i Koče Popovića, nije bilo ulice generala Ždanova i maršala Tolbuhina. Pa kakve ulice ćemo da imamo u Beogradu ako nećemo onih koji su pobedili fašizam? Sad ih imamo, hvala Bogu sve. A kad govorite o promenama ulica, o tome kako se lako menjaju ulice, navešću vam samo jedan primjer i time završavam. Sekiraju se zato što kasnim na pet drugih sastanaka, eto zato. Pa ne mogu da se uzdrže čak ni pred vama. Dakle, evo vam tačan podatak da se ljudi šokiraju. Od 2000-te, ti koji su za stalne vrednosti, a ne za menjanje ulica, do 2013-te, jer i 2013-te su bili gradonačelnici, promenili su imena 1162 ulice u Beogradu. A za prethodnih 8 godina svega 76 ulica. Dakle, 1162 ulice. Pogledajte kako su im čvrste vrednosti. A mi za 8 godina svega 76, pri čemu smo morali da vratimo sve antifašiste koje su oni ukinule i borce za oslobođenje Beograda. Jer kako da odete, a da vas ne bude sramota? I ne pred nekim iz Moskve. Ma šta vas briga za Moskvu? Kako vas nije sramota, taj Ždanov i Tolbuhin su učestvovali u oslobađanju Srba i Srbije? Ukinuli ste im ulice. A smo imali zato Zadarske, Zagorske, Zagrebačke i mnoge druge. Još jedan put, stvari oko korone idu bolje, ali ljudi, molim ih za disciplinu. Oko ekonomije bit će mnogo muka, ali ponavljam, proći ćemo bolje i brže nego svi drugi. Za nas je velika vest da se nemačka autoindustrija oporavlja, mnogo važna vest za srpsku industriju i za srpsku privredu, i krećemo u ove projekte, promenit ćemo bukvalno u narednih 4-5 godina lice Srbije u odnosu na sve ono što smo nasledili, bit će neprepoznatljiva zemlja. Hvala vam najlepše i živela Srbija. Hvala predsjedniče, drage kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.